Ali Reki, ali ne možeš na Amberu zaraditi silvere. Ali Reki, ali Amber nije za silvere. Ali Reki, šarani nisu za silvere, ne možeš tamo ništa zaraditi. Veliki pozdrav, bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas imam jednu veoma zanimljivu vest za vas. Danas ćemo pokazati jedan spot na Amberu, koji je moj omiljeni spot inače, ali sam provalio da najbolje trenutno radi na celom Amberu. Znači, provalio sam na šta, kako i tako dalje najbolje radi. Znači, zaradio sam za 2 sata, u prvom satu 600, u drugom satu 700 silvera. 700 plus, 709, ja mislim, vidjet ćete sve, imam, znači, screenshotove. Izvadio sam 3 tench trofeja, znači, pored toga što je odličan za silvere, možete tench trofej da uhvatite lagano. Izvadio sam jednog Red Star Vas Mirora od 13 kila, skoro 14, to jest 2 sam izvadio, jednog 4 kila. I, znači, ubio sam silvere. Tako da, sad ćemo da vidimo kako i šta ćemo koristiti ovde. Možda ne budem 500 sat vremena i to, ali svakako ćemo pokazati screenshotove da vidite dokaz da sam ovde ubio ribu, a možete i sami doći da vidite. Uglavnom, sad ćemo da krenemo da objašnjavamo, znači, šta sam koristio i tako dalje, pa da vi dođete ovde. Eto, rešio sam da snimam ovaj video da vam pomognem i da dokažem da se na Amberu mogu zaraditi silver i tako da, ajmo. Ok, znači, koristit ćemo Classic Pop-up Rig sa 2 Artificial Corna. Pre toga, znači, ajde da pokažemo gde je spod, znači G8 124-66. Pre nego što zabacimo, obavezno lajkujte. Znači, ovo mora da se lajkuje, bukvalno. Tako da dajmo lajk i subscribe ako ste novi. Tako da, ajde krenemo. Znači, koristit ćemo Classic Pop-up Rig sa 2 Artificial Corna. I ja sam napravio reki ubijanje. Samo da vidimo gde je. Znači, veoma je važno da se napravi kesica od 10 grama PVA. Znači, 10 grama. U ovom PVA imamo Corn Flow, Black Current 5.8 i drobljene 18 i 24 pop-up i Black Current Attractant. Znači, to ćemo koristiti. 25 metara klip i bacamo, kao što vidite, prema onom tamo žutom drvetu. Uveče su tu svetla, tako da tu bacamo. Lider mi je 50 cm. Udica Alien Screw Shank Large 1. Ovo pljosnato olovo, to nije pljosnato nego kockasto. Tako da, eto, čisto da znate, mislim, ako vam je to toliko važno, mada, eto, ja to koristim. Znači, pecamo tu. Prvi štap je tu. Na drugom štapu imamo istu kombinaciju, samo što je žuti Black Current. Znači, ovdje ćemo isto da stavimo, znači, reki ubijanje Amber PVA. Bacamo ponovo, znači, markirao sam pre toga mesto, vidite tamo raketu marker. Znači, to mora obavezno, mislim, nije obavezno, ali lepo je da se to markira, da biste znali svaki put gde zabacujete reki ubija. Evo ga, reki ubijanje. I evo, već imamo prvi udarac, idemo da zabacimo i ovo. To je to, znači, sva tri smo zabacili kako treba. Ok. Dobro. Znači, na ovom spotu, evo je prva riba, znači ima i kedera, ali to nije važno uopšte, zato što je veći broj velikih riba. Znači, ima i kedera, normalno, evo ga, prvi keder, ali to ništa ne znači, znači bukvalno ništa, zato što broj velikih riba nadmašuje ovaj broj malih. Druga stvar, samo da izvadimo još ovu ribu. Znači, druga stvar koja je također veoma važna jeste da kad dođete na ovaj spot, znači bukvalno pecajte prvih sat vremena. Za prvih sat vremena, šta uhvatite, uhvatili ste, idete u fish market i kafe, znači, ono što sam vam snimio, znači, koliko sam zaradio silvera, to je bilo bez kafea, znači, bukvalno samo fish market, čisto je to da se zna, da ne bude sam u kafeu nešto. Uglavnom, znači, sat vremena pecanja, onda odete do fish marketa, imate onda onu dasku, znači, padnete sa onim kvadom, i evo je prvo bolja riba. I onda padnete tamo, odete, znači prodate to. Onda idete Alt F4 i ponovo se vraćate. Ponovo na spot i pecate isti metod sat vremena. I svaki sat vremena idete relog. Znači svaki sat vremena. Tako da, to je ta taktika koja ovde pali i koju sam ja otkrio. Bar, kažem vam, kad je u pitanju ovaj spot, mada to za izlaženje i za ulaženje u igricu, to je već i od pre bilo, ali eto, sad sam ga baš ono insistirao i radi. Znači, kad pecate više od sat vremena, tipa sat i 20 sat i po, već počinje ovdje da opada bite rate, znači pojavljuju se i keder i tako dalje, tako da
Savjetovao bih vam da izađete iz igre i ponovo dođete na ovaj spot, nije toliko daleko, nego može da se dođe onako za relativno kratko vreme. Ok, znači mi smo došli ovdje negde, ne znam koliko je sati bilo, možda popodne 4, 3, nije važno. Uglavnom, riba najgore radi u podne, najbolje radi uveče i ujutru. To sam ja primetio pecajući ovdje. Tako da, eto, to je to prilike šta treba da znate što se tiče pecanja na ovom spotu. Bolje da imate PVA, ako nemate, nije toliko važno. Mislim, važno da imate PVA, ali ako nemate, svako će vam raditi spot. Ja mislim da nećete zaraditi uopšte ispod 450 silvera, znači veoma teško, ako ne i 500 plus, znači sigurno, tako da nekih 450 silvera mislim da je zagarantovano na ovom spotu, a mislim da će tu biti i 500 plus, sad zavisi sve kako budete vladili, znači kako budete hranili i tako dalje, znači sve ima svoje. Sad, kako ja bacam PVA, znači to isto još jedna stavka. Znači ja ne merim tačno koliko bacam PVA, otprilike, znači pošto sad imam 60 kesica, ja gledam da bacim nekih 15 komada. E, kako bacam tih 15 komada? Evo imamo isto na sva tri štapa ribu. Znači tih 15 komada bacam tako što bacam na sva tri štapa, prvih, pa ne znam koliko tačno sad otprilike, prvih 10 komada bacam na sva tri štapa i onda bacam na samo jednom štapu tih 5-6 komada, zavisi sad koliko, znači. Znači nije svaki dan isti, i to isto da vam kažem, znači jednog dana možete da zaradite 700 silvera, drugog dana možete da zaradite 500 ili 450 silvera, znači to ne može da bude svaki put isto, to je sasvim normalno, ali i ovo je sasvim ok i čak i brutalno, s obzirom kako sad Amber ne radi, znači gde god da odete sad na bilo kom spotu, to je samo mučenje, znači bukvalno gde god da odete, možda vas usere neki trofej i to je to, ali ovdje mi nismo zbog trofeja, ovdje smo zbog silvera. Također, kao što sam rekao, znači tenč dolazi, uhvatio sam za 2,5 sata 3 komada tenča, trofeja, 4,4,200 i 4,800 čini mi se, sve ću vam to znači prikazati ovdje na slici, tako da, eto to je to, znači to su sve te informacije koje treba da znate o ovom spotu i želim vam sreću, dođite ovdje, probajte, kao što vidite, ja vadim veoma lepo, znači veoma lepo, još nije pao mrak, znači još nije ni tačno vrijeme kad bi najbolje trebalo da radi i već znači imam odličan bite rate, znači imamo za 4 minuta 6 riba, inače mnogo je veći bite rate u odnosu na minute, znači 6 minuta 4 ribe vidjeli ste, a bio sam izvadio za 8 minuta 17 riba, znači to je bio vrhunac, mislim na ovom spotu, mada se to negde kasnije ono kad pecate već neko vreme se to izjednači, tako da za neki sat vremena bude vam oko 65-66 riba. Znači oko 65-66 riba i to puštam kedere znači koji nisu flagovani. Tako da za ti 65-66 riba tu vam je 500 plus silvera, može 600, može 700, zavisi sad kakve su ribe, kolike su ribe itd. Tako da eto to je to. Ajmo da vidimo da li ćemo još nešto izvaditi ovdje. Možda ne bude mogu da snimim sat vremena. Zato što nemam vremena i kasno snimam ovaj video, ali sam morao da ga snimim čisto da ne prođe spot, da vam što pre snimim, da dođete i da pecate, da probate. Ako ne verujete, to je vaša stvar, znači imamo dokaz, imamo slike, a i sami vidite kako lepo radi. Tako da, evo, znači ovo je sad otprilike neki period kad ćemo da izvadimo, odnosno da sklonimo PVA. Znači sklonit ćemo PVA sa srednjeg štapa i sa lijevog štapa, a ostavićemo na desnom štapu. Ostavit ćemo na desnom štapu. Znači sad, nije bitno koji je štap u pitanju, znači možda bude lijevi, desni, srednji, ali ostavit ćemo znači jednu kesicu od 10 grama PVA, što je veoma važno. Znači veoma je važno da imate 10 grama PVA. To je to, sad smo skinuli. Znači, vidjet ćemo koliko nam je ostalo još PVA. Ja bih išao iskreno do 150 grama. Znači, to je 15 kesica od 10 grama. Znači, bacate, pa je da kažemo, 7, 8, 9 kesica sa sva tri štapa i onda sklonite, stavite na jednom štapu i bacate tih 5-6 zadnjih samo s jednim štapom. I to je to. Onda sklonite i sa tog jednog štapa i kraj. Znači, to je prvih
45 minuta pecanja vam je to. E onda ponovo isto radite i sve tako u krug. Mada, znači, to je vam dovoljno po meni čak i za sat vremena. I onda čim, kad poslijedite relog, onda ponovo vratite se na spot i to radite. Tako da, eto, to vam je to. Ja sam već pecao na ovom spotu, pa možda nekih 2,5 do 3 sata. Znači, sa prekidima, znači. Tako da, možda to ima nekog uticaja na konačni ishod trenutni, sad na trenutni bite rate i tako dalje. Sad ne znam da li to, igra kupi, ali mislim da to neće imati veliki uticaj. I vidite, znači bite rate nam je odličan. Počelo je sa nekim kederima, ali dobro, imamo i velike ribe, tako da to nemoj da vas buni uopšte. Ajmo da sklonimo ovaj PVA ovdje, vidite, imamo i desnom štapu lijepu ribu. Ajmo ovako. Ja je ovdje isto solidna riba. Idemo, matori. Deru se silveri na amberu. Znači, u vreme kad niko ne zarađuje ništa na amberu, znači kad svi dudlaju, bukvalno, znači ovo je dudlanje sad trenutno na amberu, mi vadimo silvere. I to veoma lepe silvere. Inače, na amberu je okej da se zaradi 400 silvera po satu, 450. Mi zarađujemo mnogo više od toga. Tako da, evo ga još jedan tench, veoma lep tench, 2-3 kila, odlično. Tench mnogo obogaćuje ovaj spot, znači mnogo. Tako da, to je veoma lepo, vidimo šta imamo ovdje, evo je riba. Ovdje isto lepa riba, opa, matori, šta je ova? Uuu, ne seri, gle, šta je ova, brat? What the fuck is this? Op, mirror, 15 kila mirror, odlično, bratići moji, odlično, da vidimo šta je sa desnim štapom, ovdje isto lepa riba, gledajte kako je lepo veče na amberu, kako prelepo veče za vađenje i zarađivanje silvera, znači neverovatno, evo ga još jedan common. Znači, ako su mi oči crvene, ja se stvarno izvinjavam, zato što je sad 3 ujutru, ja mislim, nemam pojma, 2-3. Tako da, ali jednostavno ovaj klip je morao da se snimi zbog brutalnosti ovog spota. Samo da vidimo šta mi je sa dipom. Evo ga još je, ne, ovaj krucijan. Dobro, nema puno krucijana, ali dođe s vremena na vreme. Ajmo da stavimo ovaj dip 42 komada. Znači, gledajte uvek da imate dip, znači da ne ostanete bez dipa na udici. I to je to, braću moje, što se tiče ovog videa. Znači, ovo je bilo samo kratko da vidite koliko možete zaraditi silvera na ovom spotu. Znači, mi smo zaradili nekih 263 za pola sata, što je sasvim solidno. Znači, i to je spot, znači, slabije radio nego što inače radi, znači, prvih 2,5 do 3 sata koliko sam pecao. Ali opet, znači, na kraju bi bilo tih nekih 500 silvera, zato što već na pola sata smo mi imali 263-4 koliko smo već imali. Tako da, eto, to je to. Uglavnom, nadam se da vam se video svideo i da sam vam pomogao. Probajte spot, pa vidite, znači, uglavnom, ne zaboravite da ostavite like. Subscribeujte se ako ste novi na kanalu, zapratite me na Instagramu, rekinstor97, i to je to. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.